priča, Daša? Šta priča, Daša? Kaži papa. Kako vičeš? Papa. Ajde, kaži papa. A kako kažeš? Papa. A reci? Papa, idemo. Ne znam, ljudi, kako vaša deca, moja, takva mi i Nasti je bila, dok se ne izađe iz kuće. Znači, evo, mokra sam komplet, vrišti se, plače, znači, samo na vrata, samo se uzimaju patike, jakne. Evo, Daša isto takva, ima koliko? 14 i po mišići. Da, idemo, idemo da vodimo Džinđu kod veterinara. I kako izgleda šetati se kroz prelepi Novi Sad? Evo ovako, kocke se podižu, sad sam se sklonila od njih. To izgleda savršeno i osjećaj je savršen kada ti je mokra čarapa. Znači, da li postoji nešto lepše? Da onako šetaš se, uživaš je onako onaj mokri deo čarapi. Dobar dan, je vam lepo šada napolju? Da li vam je šada lepo? I da, ona ne, uopšte neće sa mnom da priča, samo da gleda okolo, a mama, eto, uživa mokra. Nama je veterinar poprilično daleko, ali odlučila sam da idemo peške jer ima 17 stepeni. Da li vi to sad možete da verujete? Daša je bukvalno skinula kapu. Neće dete da je nosi, ali razumem je. Ja sam prokovala ovaj perjani prsluk. Znači, bukvalno, da li je ovo decembar ili šta se dešava? Gde je, ljudi, sneg? Meni uskoro stvarno treba sneg. Da bi imali dojam uopšte da je nova godina. Evo, evo, vidi, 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 vidi ribice. Vidi, vidi ribice. Plače Daša, plače Džinđarka. Još malo, evo, idemo. Šta ti pričaš? Ođi. Ajde. Ne, ne, ne. A šta je ne, ne? Ođi, ođi, gde ti je Džinđarka? Gde ti je Džinđarka? Iskreno, odlepit ću zbog Džinđar. Jer i dalje ima te gljivice i stvarno sad već ne znam šta da mislim o tome, dajemo joj kapi, znači ne znam uopšte o čemu se radi. Sada će da joj obave još neki pregled, pa smo joj ostavili jer Daša naravno nije mogla da čeka, pa idemo ovde da se malo prošetamo dok ona ne završi pregled. Tužna sam i nerviram se. Evo, ova gospođica se presvukla, jako smo šljatki. I smo jako slatki. I ona je obučena u H&M. I onda se i mama, evo, obukla u ovaj casual H&M u ovim papučetama čuvenim. I krećemo. Daša nije htjela ništa da jede. Definitivno zubi. Eto, pored cijelog vlogmasa i svega što se dešava, muče nas. Zubići! Ma! I to je. Nosimo Džinđu. Džinđu ćemo da ostavimo kući. Jel da? Džinđarka nam je i dalje u problemu. Ljubavi moja, mokre uši, groznje. Šta su nam te uši radile? Kako mi mazimo Džinđu? Kako kažeš Džinđi draga? Kako kažeš Džinđi draga? Hm? Kako? Neće sad. Hoćeš da vodiš u šetnju. Ajmo, idemo, idemo po Nanu. Ajmo, papa. Jao, kakva je Jelkina Jelka? Da čujem. Niko ništa. Prelepa. Prelepa. Ajde, tri. Četiri. Bravo! Ajde sada, Nina. Bravo! A šta ti kuvaš? Da, ti Daša kuva kod prečišćivača vazduha. Ovo je predivno. Sad sam završila sa decom. Bila sam inače ponovo u Home Sweets. Išla sam da kupim onu korpus za Jelku i još dodatne ukrase. Jer prosto nije mi dosta. Uzela sam samo neke grane i cveće. Vidjet ćete već kasnije, ću vam to kući pokazati. E sad, rekla sam vam juče, kad sam pričala o tome, da sam bukvalno u fazonu da sam dobila šugu neku u Barceloni. Evo sada kad sam ušla u salon i Aleksandra i Sanja su mi rekle, Ena, šta ti se tebi desilo, dakle tebi bubuljice? Znači, jer znaju, ono, stvarno, nemam kao bubuljice. Ne sad kao da ja imam neki savršen ten, ali je stvarno koža u jako dobrom stanju i onda čim mi se tako nešto pojavi, one devike naravno odmah primete jer se kod njih neguje. U svakom slučaju, tako je kako je, sad je takva situacija. Ja vama generalno spremam jedan reels za januar mesec, kada budem uradila treću mezoterapiju, danas mi je druga po redu i odlučila sam da svakako snimim malo sada za vlog, da vidite kako se to radi i šta, a onda ću vam u januaru bukvalno pokazati kožu pre, posle i tako dalje.
sve korake koje sam ove radila ćete videti tu. Uglavnom, mezoterapija nije ni malo prijatna, znači to moram odmah da vam kažem, no rezultati su sjajni. Ali zaista, kad kažem sjajni, tako je, vidjet ćete već sve. Evo, ovdje je sve pripremljeno. Kao što možete vidjeti, ovo je inače najbolja maska u biolažiku koja postoji samo u profesionalnoj nezi, znači ne može da se kupi ovako za kući. Micelarna voda, to je novi korak, mogu vam reći, i imat ćemo neke kiseline izgleda ovaj put. Tako da idem sada da se skinem i da uživam u ovom prvom delu tretmana, to je najbolje, znači to je masaža, skidanje šminke i tako dalje. Ono što je zanimljivo, dobila sam predivan anti-age poklon. Jedva čekam kasnije da vam ga otvorim. Ne vama, nego sebi. Jer me zanima šta je sve unutra. Rekla sam vam isto da se pripremam polako, lepo da počnem full anti-age liniju da koristim, jer prosto vreme, 32 godine, ljudi moji dragi. Počela sam ovdje, radim sa 26, 25, 6. Ne sjećam se iskreno. Tako da, eto, ajde, krećemo. E, ljudi, evo mene. Završen tretman. Kao što vidite, koža zategnuta i sjajna, sjajna, sjajna. Zanemarit ćemo, naravno, ove bubuljice. Njima prosto treba vremena, naravno, da prođu. U svakom slučaju, eto, možete bukvalno da vidite instant efekat, ali još bolje će biti sutra, preko sutra, tako da svakako snimamo se svaki dan pa ćete vidjeti ceo napredak. Uglavnom, kutiju sa poklonom ću otvoriti sutra, jer sada moram jako da žurim kući, a želim da se posvetim tome, jer je u pitanju nešto čemu pristupam prvi put, a to je da potpuno, znači, mijenjam svoju rutinu i uvrstit ću anti-age proizvode potpuno u svoju skincare rutinu. Tako da, sutra kada lepo operem i kosu i tako bude malo više reprezentativna, snimit ću vam i to. Uglavnom, tu je i Batajić. Haha, nisam sama danas u vlogu. Konačno. Uglavnom, on ima kuću sa poklončićima i ovim. E da, ovo dobijete kada završite mezoterapiju. Dobijete ostatak seruma da ga mažete noćas i sutra. I ostatak te Fairy maske koja je toliko specifična i poželjna ovde. I evo vam je Jelkica. Poslednji smo danas u salonu. Jesam, ali ću to sutra, da. Znam da želiš i ti to da vidiš. Tako da krećemo i evo kako ja izgledam u 99% situacije kad dolazim kući. Kese, kutije. Da li nosim ovako ovu korpu? Ja sam bukvalno genije. I da li vidimo kako mi se sija lice? Fabulous! Došla sam kući i sada ću da okitim Jelku, ali treba će mi pomoć. Od koga? Pa, hajde. Da li si spremna? Da. Da konačno kitiš Jelku, pošto prošli put te nismo uključili. Si bila ljuta zbog toga? Da. Da vidimo. Kako ti se čine ovi ukrasi? Lepi. Lepi su, da vidim mamu ovako. E, sad sam kupila ove zlatne grane sa šljokicama. Bukvalno su mi one predivne. Da vidim cveće. Ne, da. Morat će mama da ti pomogne samo sa cvećem. Ovako izgleda. Ovo je kao nešto ide na rose gold. Evo ga. Ali sam i htjela to da dobije kao tu neku malo toplinu. Da li se vidi? E, ovde. Ovde bih. Dođite, ljudi, vas ja pozdravim. Dakle. Izvolite, pozdravim. I evo nas. Da. I ovdje sam ja iskočila iz ove rupe koju trebamo u turu da podignemo Jelku i tu da stavimo tu Jelku u tu rupu. I evo naše Jelke. E ovako, gdje ćemo da ih dodamo? Ja bih malo stavila ove, možda bi promijenila jedan, pridrži ovaj ovdje. Ok, da probamo. Da vidimo kako izgleda uopšte ove rozi. Kako ti se čini rozi? Ili da ih stavimo ipak dole? A ovaj ovdje. Pa ne, ne, može odmah pored tog. Moramo negdje da napravimo. Čekaj da probamo ovako. Kako mesta? Da.
Da vidimo ovdje, možda ovako tu nam fali. Da vidimo. E, kako ti se čini da je ovdje ova zlatna grana? Lepo mi se čini. A vidite ljudi, pa kako sam ja ovdje ušla. I ovako sam ušla. Pa sam nisam znala na koje ću stranu, pa sam ovako. Fenomenalno. Ajde, idemo sad da okitimo Jelku. I vaša omiljena žena magarac. Klasično, evo, sad imamo, hvala Bogu, i kolica, inače nosim i nju u rukama. Kesa sa stvarima, moja torba, Dašina torba, preprljava kosa, lice izgleda mnogo dobro danas, međutim, jutros nisam imala vremena da vam pokažem sebe bez šminke, jer sam morala spremam Nastiju za neki nastup na televiziji, pa je bila toliko uzbuđena. Išla je sa baletom i šta da vam kažem, krećemo u akciju subota, ali radna. Stigo kući, bila sam kod Ane, danas sam gospođa Lokna ponovo, šalim se, tala si supine. Molim, bila sam kod Ane, na tala se sam se isfenirala jer mi frizura treba za sutra. Tako da kad sam naravno ne može da opstane, džinđer mazit ću te bukvalno za 3 sekunde. Ono što sam ostala dužna juče, odnosno od jutros, htjela sam da vam pokažem kožu, odnosno njeno stanje, nakon mezoterapije bez šminke, međutim, bio je haos kući, bolje ne znate, Nastija se spremala za nastup na televiziji sa baletom, tako da to nisam stigla da vam snimim, snimit ću vam sutra, ujutro nije ni važno, snimamo se kroz Vlogmas još dosta dana. Premium salon mi je napravio jedan poklon paket za novu godinu i ne mogu biti srećna zbog toga, jer generalno znate koliko volim njihove proizvode, šta sve koristim i šta sve radim. Tako da živa nisam, još uvijek nisam otvorila ovu kutiju. Imam i divnu porukicu. Hvala na divnoj energiji koju deliš sa nama cijele godine. Sreće i praznici, hvala i vama. Obožavam da dolazim kod vas na sve što postoji. I evo kako izgleda poklon kutije. Ljudi, ovdje nema šta nema. Batajić evo na aparatima kad je video. Znači ovo je svaka čast. Bukvalno. Šta je ovo? Micelarna voda. Dobila sam sada bukvalno najveće pakovanje. Nadam se da možete da ovaj moj aparat konačno normalno zoomira i fokusira. Ovo je njihova micelarna voda od 500 ml. Fantastična mi je, tako da će ovo pakovanje savršeno da me služi. A sačuvala sam i ono malo da mogu uvek da prespem na put inače druge micelarne vode, no sada ću imati baš njihovu, tako da sam baš srećna. Najbolja maska za instant efekat koju možete imati jeste Bio Magic i dobila sam dopunu. Presreća sam, znači koža, snimala sam to i na Instagramu pre i posle. Ove maske, bukvalno vam se ovako zategne lice, ali je mekano i sjajno. Neverovatno, ja nikad nisam probala ništa slično, ni od jednog brenda, tako da moja topla preporuka je da ukoliko želite da probate neku od ovih maski, to bude ova. Pre šminkanja, to je ludilo života. Dobila sam i kremicu za okoločno područje iz linije Biofixi. Rekli su mi da je vrijeme da počnemo sa anti-ageom i krećem sa linijom Biofixi, definitivno. Ja sam vam već kroz vlogma snimila da sam koristila one testere, nosila sam ih na put i stvarno mi se dopala krema, zato što i dalje onako hidrantna, nije mi da mi zateže kožu. Ne volim kada imam taj osjećaj za tezanja kože, volim da se ona zategne i da izgleda lepo i sjajno, ali moram da osjetim da je ona onako mekana, puna, hidrirana. To mi je baš bitno i Biofixin mi se dopala. Tako da sada imam krema Biofixin u full size, znači u punoj veličini. Evo je. Znači, to bi bila krema Biofixin, znači početak anti-age-a za mene kreće sa ovom linijom, znači imam kremu za okolično područje kao i kremu za lice. Isto tako, dobila sam nešto što je novitet na tržištu globalno, znači je lansirano ove godine, u pitanju je kolagen. Evo ga. I pošto je veoma, veoma značajan za biologik, ja ne bih voljela da nešto propustim, tako da ću ispisati na ekranu sve što on radi, dokle prodire, bukvalno trebalo bi da je potpuno regeneriše, da nadoknadi kolagen. Zaista živa nisam da ga probam. Ono što sam zaboravila da vam kažem jeste da krema Biofixin radi na biomimikriji lica. Ona doslovno popunjava bore,
čini ih plićim i zateže ih i kao što rekoh, kažu da je čudo u neubočici, u teglici. S druge strane, ne postoji krema, ja sam bukvalno jučer rekla me hvata panika što mi jeste vernik, oni kao da su me čuli, a nisu ni videli video. U tom momentu još uvek kad sam išla kod njih, u paket su mi stavili i vernik s kremu i to u duploj dozi, zato što sam ja psiho koji je do te granice toliko koristi. Savršena, najsavršenija ikada. Vidjet ćemo da li će se Biofixin približiti u tome. I dobila sam full size veliki od 150 ml. Losion P50. Evo ga. I gomilu malih testera. Kremu Pigum 400. Kremu i masku Vernix, zato što znaju da volim da nosim sa sobom i na put. A ovo pak nije baš praktično za put. Tako da stvarno imam sjajne poklone i predivan odnos sa ljudima iz premium salona, na čemu sam stvarno jako zahvalna. Mnogo im hvala na ovom prelepom poklonu za novu godinu. Verujte mi, za mene nema iskreno lepšeg poklona. Koliko god ja dobijala i kozmetike, šminke i tako dalje, uvek se tome radujem. Najviše to volim, najviše volim da isprobavam i naravno da ponavljam proizvode koje generalno obožavam. Tako da nadam se da ste uživali u ovom videu, ja vas sada pozdravljam, kao što vidite u mojoj kući ovo je postavka, znači stajali ste na vazi iz H&M-a i na After 8-u, evo ga, i Batajić koji čeka strpljivo svoj voltić, tako da, ćevape si poručio, hvala lepo, evo i Džinđarka isto, tako da kaži doviđenje prijatno da bi stigli ljudi uopšte ovaj vlog da vide. Doviđenje prijatno, vidimo se već sutra.